Ima dosta noviteta, mi imamo i želju i obavezu normalno da učestvujemo tu u Beogradu na našem sajmu i imamo preko 15 projekata zajedno sa VTI-om i Ministarstvom odbrane, gde Namenska je učesnik, zajedno sa drugim fabrikama, na primjer Zastava, Tervo, FAP, zatim TRZ Čačak, remontni zavod. Tako da smo tu radili na modernizaciji, učestvovali mnogih vozila i mnogih drugih, da kažem, sredstava koja će se videti na sajmu i nama je to čast. Meni je stvarno bilo drago zato što su naši inženjeri i naši radnici imali šansu da učestvuju u takvim projektima i da nauče nešto novo, što je vrlo bitno jer ne možete da stagnirate i da radite jedan isti posao 50 godina i da očekujete da napredujete. To, nažalost, u svetu ne trpi ništa, nego morate stalno nešto novo da izbacite. Namenska kao Namenska je sama izbacila jedno tri proizvoda svoja nova, znači koja ćemo sada na sajmu da izložimo i računam da će to nešto da ima efekta posle i u prodaji. Rekli ste i da očekujete pomoć, u stvari to je najavljeno zapravo da će se dosta ulagati u odbrambenu industriju, velika pomoć stići će zapravo i u Namensku. Pa predsednik Aleksandar Vučić je obećao bio 100 miliona evra praktično za sve vojne industrije, s tim što se to normalno ulaže samo u investicije. I tu je već bio jedan prolaz kada smo mi dobili 3,5 miliona evra i kupili 10 mašina novih. Sada u ovom krugu imamo 4,5 miliona evra dato za Namensku, jer smo tako mi sami napravili projekat, svaka fabrika pravi projekat prema svojim potrebama, praktično ono što bi povećalo produktivnost. I mi smo sada takav projekat i pravili na bazi tih projekata koje radimo sa ministarstvom, da to malo savremenimo, da bude nešto mnogo novije i što bi naše radnike motivisalo da se uključuju još više i da i sami daju neke predloge gde možemo da povećamo produktivnost i da praktično budemo interesantni za strane ulagače.